Da, kao što rekoše sagovornici u ovom prilogu, bit će ovo tramvaj mašte, tramvaj kulture, dakle i sve ono dobro što se dešava u ovom gradu. Gospodin Svetislav Bulegoncić sa nama ispred Ustanove kulture, Vuk Stefanović Karadžić, i oni su na poseban način bili uključeni i jesu u ovaj projekat i podržavaju svakako ovaj veličanstveni tramvaj. Dobrodošli. Hvala, dobar dan. Kako vama izgleda ova čitava priča, dakle sada iz ovog ugla kada se malo već sve, dakle, nekako postavilo na noge? Pa, sjajno. I baš smo svi veseli i nekako inicijativu je dao gospodin Milković, koji je direktor GSP-a. Od njega je potekla inicijativa i naravno Gradska uprava sekretarija za kulturu je tu inicijativu prihvatio i mi smo negde tu operativnu ustanovu kulture, tu operativno spremna da prihvati sve predloge svojih kolega i inače pozorišta. Dakle, ako je trasa, recimo, ne znam, upućena ka sajmu ili sajam knjiga, to će biti ono što će obeležiti trasu, svakoga dana može biti promocija neke nove predstave ili knjige ili možda nekog sadržaja sa fakulteta umetnosti, neke izložbe i tako dalje. Sjajna platforma za kulturne sadržaje. Je li ovakva praksa i u nekim drugim zemljama sveta, zapravo jesmo li ovakvu ideju preuzeli od drugih? Pa možda i jesmo. Sigurno neko koristi ovo dobro razgranatu distributivnu mrežu, dakle ne samo za prevoz putnika, nego i informacija. Međutim, hajde da se setimo Donke Špiček onoga vremena kada su oni jedno od tramvaja, mislim, ili autobusa, ne mogu se setim tačno, koristili upravo u ove svrhe da kulturu prenesu i kroz Beograd, dakle, kao jedno urbano vozilo i GSP. S druge strane, imali smo i liniju sa knjigama, je li tako, svojevremeno, 2000 i zaboravio sam tačno koje, 2006. To je dosta dugo trajalo. Dakle, ta ideja uopšte da se gradsko saobraćeno uključi na ovaj način je prvo fantastično, jer je tu u stvari krvotok grada i upravo sve te informacije na najlepši mogući način, hvala im što omogućuju da te informacije tako dobro i lako dođu do svih građana. Da. Vi kao glumac jednog od velikih pozorišta ovoga grada nekako znate da uvek Beograđani koriste kao izgovor to da nisu imali informaciju da se neka predstava igra ili nema se vremena, sada izgovora neće biti. Dakle, svuda će biti informacije po ovom gradu. Pa dobro, nisu samo izgovori. Ja razumijem ljude, ceo dan radiš, umoran si, dođeš kući. Pa to hoću da kažem, usput će se možda i raspoloženje popraviti. Jeste, ali tako je. Ali ako ima priliku da jedan deo tih informacija kroz flyer ili program određenog pozorišta dođe do njega, do njegove kuće i na vrata, zašto da ne? Mnogo je lakše nego da sad on umoran od kuće dolazi do centra. Da, to je jedan od sjajnih načina da informacije dođu do građana. Tako je. Sada ste na čelu ustanove kulture koja takođe, dakle, negde mora da promoviše svoj rad. Šta vam se čini kao sijaset dobrih poteza koje treba učiniti kako bi što više ljudi bilo u ustanovi kulture Karadžić? Da, pa dobro, ustanova kulture Vuk Stefanović Karadžić ima dugu tradiciju, to je jako dugo na toj poziciji i naravno da je to prepoznato mesto za kulturne sadržaje kako u lokalnom smislu za samu opštinu Zvezdara, tako i za ceo grad. Mi naravno podržavamo neke projekte, nastavljamo prosto neke stvari koje su i uobičajene kao kulturna ponuda, ali otvaramo neke nove sadržaje, kao što je recimo, ja mislim da vi sada na televiziji imate otprilike nekako ekskluzivnu priliku da ja eto, najavim da otvaramo školu muzičkog teatra i da ćemo uskoro to na našem sajtu objaviti, da će ljudi moći da se prijave od nekog perioda, od teenage perioda pa sve do penzionera. Dakle, moći će da se uđe u strukturu, recimo, mjuzikla i da se neka čuvena numera proba kroz glumu. Dakle, pevanje, obrađujemo sve tri oblasti i kroz samu igru sa mojim kolegama. To radimo zajedno, tako da ta škola će imati, ja mislim, svoje mesto kod nas. Eto, za neki, bukvalno u ovih dana objavljujemo kad će biti prijem i, naravno, audicija za školu. Ustanova kulture Vuk je nekako uvek otvarala vrata i mladim ljudima i onim ne tako mladim kada su u pitanju monodrame ili pak kada su u pitanju neki, hajde da kažemo, autorski projekti, odnosno producentski samostalni projekti. Da, to je bio jedan od načina poslovanja i prethodnog Vuka i ja naravno ne bežim od toga, međutim mi otvaramo vrata na jedan možda malo drugačiji način, to smo definirali
definisali kroz u junu prošle godine, kroz junski rok, kada smo napravili festival, jeste, sa festivalom, pa mi smo manje više to univerzitet umetnosti. Dakle, studenti završnih godina mastera, recimo, i sa primenjene likovne ili već odakle, imaju priliku da VUK, naravno, to ćemo sada razvijati, iskoriste kao jednu takođe platformu i za izložbe i za sve. Naravno, i reditelji, mladi pisci, mi smo otkupili, evo, upravo smo u procesu da jednog mladog pisca, spisateljice, otkupimo i tekst koji ćemo igrati. Neki su dobili priliku i već su na našem repertoaru. Imate prilike da već u septembru pogledate, recimo, studentsku predstavu Neokleva improvizu i koje sjaja jedan primer. Eto, ko želi da vidi kako te glumci rade, to je izuzetno jedno. Takođe smo i predstavu treće godine zadržali kod nas u VUK-u, Malograđansku svadbu i tako dalje, koja je imala svoju negde krajem sezone. Koliko je bilo otvorili smo vrata maksimum. Jeste zadovoljni da, kako je bilo posjećeno? Jesmo, da, naravno. Evo sad u septembru krećemo i naravno da otvaramo vrata mladim ljudima. Mislim, to i jeste šansa. Upravo u ovom kontekstu u kom ste rekli, ovo jeste jedna šansa bez mešanja da mladost dobije taj prostor upravo ovaj kreativni, neki novi, da ostvari jedan kvalitet više. Koliko ste sada u, hajde da kažemo, možda i nezahvalnoj poziciji kao glumac na nekoj menadžerskoj funkciji, odnosno mnogi se kolege mogu naljutiti što nemate sluha za njihove predstave eventualno, ili pak, dakle, koliko taj glumački senzibilitet možda smeta u ovom drugom poslu koji obavljate? Da, dobro, treba to odvojiti, znate, svi treba da odvojimo ono što je lično i neka osjećanja od onoga što je prosto objektivno i što je neka struktura. Ovde takođe postoji struktura, postoji neki plan za koji smo mi odgovorni na jednom, dakle, nivou prema resornom sekretarijatu, gde prosto moramo neki plan i program da ispunimo. Taj plan se tiče svih građana. Dakle, nije to na ličnom planu i tako dalje, ako takvih problema ima. A nema ih, mi imamo dosta obiman program. Pa evo opet prilike da vam sada kažem da ćemo imati audiciju. Ja mislim da smo to, ako nisu već objavili, 29. će biti audicija za naš jedan od naših projekata koji započinjemo, to je igrački projekat Banovi Strahinje. Dakle, pozivam sve gledaoce koja ima nameru, dakle, da se prijavi na audiciju. 29. će biti audicija. Ko se može prijaviti na audiciju? Pa igrači. Ovo je poziv igračima, pošto je ovo igračka predstava, dakle, igračka sa elementima folklora, Banovi Strahinja, tema je vrlo interesantna, kraj 14. veka, neki novi ljudi se pojavljuju i Banovi Strahinja i tako da je. Vrlo je lepo i to, ovo je poziv, mi ćemo i to objaviti. Dakle, eto je načina da se taj ansambl poveća. Una Saga Serbika je veoma poznati ansambl s kojim mi sarađujemo i upravo na ovom projektu hoćemo da napravimo nešto jako, jako lepo. Tako da mesta ima, ono drugi par, da tako kaže, rukava je to što je skopčano to sa, naravno, sa financijama, ali nisu primarne financije, da tako kažem. Ako imamo dobrog sadržaja i ako taj sadržaj znamo kako da plasiramo, nisu novci uvek primarni, tako da mislim treba otvoriti prosto vrata. Vi ste dugi niz godina kao član Pozorišta na Terazijama upravo igrali na sceni Ustanove kulture Vuk Karadžić i onda je, dakle, ta ustanova velikodično svoju scenu ustupila na neki način Pozorištu Boško Buha. Do kada oni ostaju kod vas, znali se to ili do daljeg, je odgovor. Ja sam u nekoliko navrata imao priliku da vidim na trgu radove u rekonstrukciji dečijeg pozorišta i mislim da to ide u dobrom smeru. Kada će se to završiti, jel tako, to je već stvar o kojoj ne znam. Mislim da to ide dobrim smerom i mislim da će na radost dece i roditelji uopšte Beograđana Buha dobiti okvir kakav zaslužuju, sve napore i ansambla koji je sada u vrlo nezavidnoj situaciji i Manda kao direktor pozorišta. Oni su gosti u jednom teatru, naravno, trudimo se svi da se ne guramo laktovima mnogo jedni. Terazije su svremeno bile, ja sam igrom slučaju bio direktor Terazija. I dugo ste bili tu. U toj istoj zgradi. Koliko, na 9 godina? Gosti jeste jako dugo, jako dugo. Međutim, to su bile druge okolnosti. Moram reći da sada u ovim okolnostima koje uopšte finansijski nisu eto tako vesele, da tako kažem, da treba uložiti taj napor i imati svest o tome. Ovo što se sada radi u Buhi je nešto što će ostati našoj deci i nešto što će grad kasnije, mislim, zato je ta rekonstrukcija veoma bitna da se to uradi, jer je za našu budućnost. S druge strane, grad je napravio, dakle, i kroz to, ali i kroz Vuk Karadžić napor da se napravi
praktično najmlađa ustanova, nova, da se otvori jedno novo pozorište, a to je Vuk Stefanović Karadžić. Tako da, napori su tu i radi se na tome. Dakle, i Vuk, Buha su dva pozorišta, ja se nadam mi tek počinjemo, a Buha samo, znači najvažnije je da oni održe svoj neki tempo i onoga što igraju, ali istovremeno da završe. A to zahvaljujući ustanovi kulture. Pa jeste, dobro, to imaju, tako je. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, puno sreće u daljem radu.